Prvo je da krenemo od onog perioda od pre nekoliko godina. Mogu vam reći da je saradnja na relaciji lokalna samouprava, mesne zajednice daleko veća, daleko bolja nego što je možda nekada bila. Dakle, uspeli smo da uspostavimo jedan sistem. Znači, kad kažemo sistem, to već podrazumeva određeno ustrojstvo, načina funkcionisanja, rada, komunikacije, pravljenje planova, zajednički rad na pojedinim aktivnostima, inicijativa mesnih zajednica sa konkretnim rešenjem kako i na koji način rešiti problem, gde same mesne zajednice kreiraju svoje zahteve i učestvuju u pripremi i realizaciji određenog programa ili određene aktivnosti. To je zapravo sistematično su radili. Sistematičan pristup, gde naravno još uvek radimo na tome. Tu nema kraja, ne možemo reći da smo mi na nekom nivou, ali sistem uspostavljamo i dalje. Znači, svaki sistem se uvek gradi. Kraja do gradnje sistema nema. To uvek ide svojim tokom i već smo postigli određeni nivo gde možemo da budemo zadovoljni i gde ta relacija se uspostavlja na sve bolji, opsežniji, kvalitetniji način. Dakle, mi sada u ovoj tekućoj godini, u drugoj polovini godine, završavamo poslove koje trebamo da privedemo kraju dok traje građevinska sezona. Dakle, to su najviše tekuće popravke i održavanje objekata koji postoje u mesnim zajednicama i koje treba popraviti, jer to su objekti koji više decenija stoje tako kako jesu i vremenom propadaju. Imamo te nove momente da ljudi iz drugih delova Srbije koji potiču sa sela, nakon završenog radnog veka u Beogradu, Kragujevcu ili inostranstvu, Nišu, ne znamo dakle, vraćaju se nazad u svoje selo i oni imaju neke svoje nove predloge, nove inicijative, nove načine razmišljenja, što je sad neki novi ambijent, nove mogućnosti, novi način i razmišljenja. Novi impuls, jedan. Znači, sad moramo da kreiramo i mi svoju politiku rada mesnih zajednica u skladu sa postojećim uslovima. I na to moramo računati i u daljem periodu na takav način rada. Za sve to neophodne su pare. Naravno. Koliko je budžetom predviđeno upravo za ove namene, a onda se možemo vratiti, znači, na to koliko lokalna samouprava zapravo, a to smo i ovih dana mogli da vidimo, kad govorimo, dakle, asfalt do svake kuće, to je nešto što se iz drugačijih pozicija finansira. Mesne zajednice se finansiraju iz više izvora. Dakle, mi imamo opredeljen budžet od 10 miliona kojima raspolažu same mesne zajednice. Dakle, mi kreiramo tih 10 miliona kako i na koji način i gde će biti na osnovu njihovih zahteva i planova, ali postoje drugi izvori, dakle, to je sam budžet investicioni za infrastrukturu grada Pirota, gde se po određenim delovima grada i sela grade putevi, asfaltiraju, uređuju infrastruktura. Dakle, to je jedan daleko veći izvor finansiranja, gde iz gradskog budžeta se direktno izvode poslovi na određenom području. Dakle, nama, mogu slobodno da kažem, neke većih kapitalnih investicija verovatno nećemo imati ove, možda i naredne godine. Sada trebamo raditi na tome da bude asfalta do svake kuće, kako u gradu, tako i po selima, i mislim da do kraja ovog mandata, do kraja 2020. godine, ćemo imati verovatno i to ispunjeno, to što se obećava, i potrudit ćemo se da tako bude. Dakle, to je jedan veliki izvor finansiranja za potrebe meštana u mesnim zajednicama, budžet mesnih zajednica, javni radovi i drugi vidovi donacije određenih sredstava sa strane. Dakle, ovih 10 miliona, ovih 10 miliona, uglavnom, na što se potroši? Najviše na tekuće popravke i održavanje. Dakle, to je nekih, od tih 10 miliona, oko 6,5 miliona ide za održavanje objekata i infrastrukture i oko 1.400.000 ide za manifestacije koje se organizuju uglavnom po selima i prigradskim naseljima. Dakle, to je gro budžeta vezanih za rad mesnih zajednica i tu, dakle, mi moramo raditi na popravci i uređenju objekata. Pitanje je koliko je to ekonomično.
dakle, ta uložena sredstva, da li mogu da se vrate na određeni način. Mi znamo da to nije baš ekonomično, ali jeste neophodno. Ljudima koji tamo žive i rade, jeste neophodno da imaju uređenu ambulantu, jeste neophodno da imaju dom kulture koji je tu izgrađen pre 50 ili 80 godina, da ipak tu stoji gde mu je mesto. Jako je loše videti urušenu zgradu, javni objekat u centru. U osnovu mi to je mesto okupljanja. Mesto okupljanja, pokušavamo da iznalazimo razne načine da se ljudi okupljaju. U pojedinim selima su kreativni da uređuju neke svoje klubove gde eto, sede, dogovaraju se, rade, ili mladi ljudi prate, imaju televiziju, imaju internet, tako da mogu da kreiraju svoje neko slobodno vreme u popodnevnim ili večernjim satima. Dakle, nalazimo razne modele kroz saradnju i njihove potrebe da na neki način pomognemo njima, a i oni nama da ukažu na pojedine njihove potrebe i aktivnosti. I što je jako bitno, neophodan je obilazak terena. Dakle, bez toga nema ništa. Evo, steknemo uvid kakvi su nam objekti, steknemo uvid kakvi su atarski putevi, kakve su ulice po selima, kakvi su sokaci i sve ono što... Dakle, bez ličnog prisustva i uvida u stanje, teško je praviti procene. Dakle, to radimo, neću reći svakodnevno, ali barem dva put nedeljno se obilazi teren i uvek vidimo nešto novo što smatramo da bi trebalo da se radi. Planirat ćemo u narednom periodu, ako to jeste u skladu sa zakonom, još uvijek istražujemo te mogućnosti, da se pojedini atarski putevi na teritoriji mesnih zajednica uređuju preko mesnih zajednica. Da mesne zajednice budu te koje finansiraju uređenje atarskih ili sokaka po selima, kao i mogućnost da pojedine manje kanale za odvod vode, koji su zapušteni, a nisu veliki koji se održavaju preko štaba za vanredne situacije, da se preko mesnih zajednica uređuju i ti manji kanali za odvod vode. Dakle, videćemo da li je to u skladu sa zakonom. Tražimo odobrenje nadležnih organa Republike Srbije. Dakle, mi smo mišljenja da sve ono što nije zabranjeno da je dozvoljeno. Ako je zabranjeno, neka nam kažu kako je zabranjeno, po kom članu zakona. Prema tome, kažem, dozvoljeno je ako nije zabranjeno. Zapravo sve se radi za dobrobit mesta, ali to radi za dobrobit mesta. Budžeta grada Pirota će se takođe raditi na nekategorisanim putevima, znači pored onih puteva za asfaltiranje koje treba urediti i asfaltirati, treba urediti i atarske puteve, prilaz poljoprivrednom zemljištu koje je neophodno meštanima koji žive na selu, kojima je to izvor prihoda. Dakle, treba urediti puteve da oni mogu doći do svojih njiva. Razlikuju se naravno mesne zajednice. Neke su uređenije, neke manje. Pogotovo ove u gradu, one su kudikamo. Da. U boljem položaju nego... Ali recimo, jedan od, da kažem, problema jeste to što, pogotovo u brdsko-planinskom području, su uglavnom staračka domaćinstva. Jeste. Koji tu problemi najviše skrsavaju? Kakva je, recimo, lekarska nega tih ljudi? Jeste, imamo komunikaciju sa domom zdravlja i oni negde jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje obilaze ta sela i vrše pregled stanovništva. Jeste da je život daleko loši u tim selima, to su staračka domaćinstva, treba voditi brigu o njima, mi uvek pozivamo pre svega njihovu rodbinu koji su im najbliži, da oni vode računa o svojim ljudima. Onda gledamo da li je određenom delu stanovništva potrebna socijalna pomoć, pa se prijavljuje Centar za socijalni rad ili preko Crvenog krsta se pruža određena pomoć u skladu sa nadležnostima ovih ustanova, ili pak u nekim situacijama kada dođe do nekih vanrednih situacija, niskih temperatura, visokog snega, bujičnih voda, odsecanje puteva, onda moramo preko štaba za vanredne situacije da reagujemo i da nekim meštanima pomažemo na ovaj način koji sam naveo, a to smo radili prethodne zime koja je bila izuzetno loša sa ekstremno niskim temperaturama i trajala je poprilično dugo, čitav januar je bio takav, a mi smo bili
i na ovaj način aktivni da pomognemo stanovništvu u brdsko-planinskom području. Dakle, rečju, da li ste zadovoljni uopšte sa ukupnim stanjem i tom saradnjom sa predstavnicima mjesnih zajednica? Jesam, jesam. Daleko je bolja komunikacija. Oni redovno dolaze ovde kod nas i redovno razgovaramo o pojedinim temama koji su njima bitne. Oni su sada nama dostavili svoje predloge planova za narednu godinu. Ovih dana ili tokom oktobra ćemo te planove napraviti na osnovu njihovih predloga planova i onda ih naravno pozvati i saopštiti, dostaviti plan za narednu godinu. Naravno, neki će biti zadovoljni, neki manje zadovoljni, možda će svi biti manje zadovoljni, ali kažem, to su takve stvari koje moramo. I mislim da oni razumiju, mi ćemo i 7. oktobra, najvjerojatnije u Temskoj, imati zbor svih predsjednika mesnih zajednica i lokalne samouprave, gde to praktikujemo da jednom godišnje se vidimo, tako u drugoj polovini ili krajem druge polovine godine, i da pravimo te analize šta smo radili i šta bismo trebali da radimo, gde oni mogu neposredno kroz komunikaciju sa nama da definišemo naše poslove.